Da, da, kumo. Ne, na šta, ja verujem da su to sve zablude koje smo mi nasledili od svojih roditelja. Pa jeste, ženo. Ma ne dolazi u obzir. Ne, veruj mi, ja sam rekla to i Tomislavu i deci. Dok su babe zdrave, dok imaju snage, dok imaju volje, nek prave. Meni ne pada na pamet. Šta nije isto? Pa nije isto koji iz prodavnice, kakve veze ima. Ma ajde, ženo, i to što nije isto i to se pojede. Razumeš? Ma ne, vidi, slušaj ti mene. Ko hoće da jede kao babino, nek zasuče rukave. Čekaj, izvini, došao mi Tomislav, nešto me pita. Šta ti to? Gde da stavim ovo? Šta je to? Su to... Ajvar, pinđur, sok od paradajza, smrznuto povrće, postala baba Lenka, kaže, nema više mesta kod nje u zamrzivaču. Baba Mira posla nešto. Vidi ti s njima posla, nemam pojma. Dobro, čekaj. Halo, kumo, došao mi Tomislav, donao zimnicu. Da, babe poslala, pa da, naravno. Znaš ti šta je toga, ne znam gde ću s tim. Čekaj, molim te da vidim da rasporedimo, pa te zovem da se ispričamo, važi. Ajde, ćao. Dođi da vidiš, molim te, šta ovde sve ima, čovek. Htela je baba Mira dve tegle džema od šipaka. Rekao, nemoj, molim te, nije onaj od prošle godine, nismo pojeli onoga u podrumu. Šta piše, kuma? Kuma, kaže, dece nagovaraju da pravi ajvar. Možeš misliti, kaže, ne sviđa im se onaj kupovni. Ja joj kažem, ženo, pristani na to samo jednom. Ima da te maltretiraju, ceo život da im praviš. Ima tu i drugo rešenje. Sećaš se kad je baba Lenka poslala Drakčeta da je donese 3 kg cvekle sa pijace, on donao 3 kg karota. Biše ga nikad nije slale. To je mudrost u životu. To. Jo, Bože, koliko je to bilo smešno kad se setim. Da, ali ne, moja majka nije odustajala. Sećaš se da je Drakče morao da nauči kako da se osamostali na pijaci. Jeli, gde mi da stavimo ovo? Na mesto u kuhinji. Pa gde u kuhinji, Tomislave? Pogledaj ti kolišna je ova kuhinja. Nemam gde da se okrenem, nemam gde sudove, šerpe da spustim. Vidi, inače, ovde je toplo, to bi se sve pokvarilo. A vidi, da stavimo mi to sve u jednu kutiju pa na terasu. Ajde, bogati, samo mi fale još kutije na terasi, onako nemam gde da sednem. Ko čovek da popijemo kafu i da uživamo... Mada, vidiš, Tomislave, znaš šta, to bi moglo da stoji na terasi, moglo bi. Da, da, ali kad bismo imali jednu kutiju, neku lepu, onako drvenu, znaš, može mi ona srca mala da isečemo, znaš, i onda lepo zimnicu celu stavimo unutra, u kutiju, a kad se spusti poklopac, to može da nam služi kao klupica za sedenje. Zamisli, ma kak, pa i sto može da bude ako treba. Zemlja zove Katarinu, vrati nam se. Daj neko rešenje koje ne podrazumeva pravljenje nameštaja za terasu sada. Ajde, bogati, ti si se odmah uplašio. Uplašio se da nećeš morati nešto da radiš. Pusti me, molim te. To je ono što ja pričam kumi, razumeš? Kad ti se jede, odeš u prodavnicu, kupiš jednu teglu, da te želja mine, pojedeš i gotovo. Vidi ovo, molim te, vuci tegle odavde prazne, odande pune. I gde ćemo sad s ovim? Pa to ni zbog dece, znaš, a baš tebe da vidim. Kad te zaokupe jednog dana Mika i ti ćeš da se odbraniš, da kažeš imate u samoposluzi, baš da te vidim. Pa vidjet ćeš me, Tomislave, vidjet ćeš. Pogotovo što oni samo izvoljevaju. Ja volim ovo, ja neću ono, ja hoću od maline, ja hoću od kajsije. Ma kakvi bre, izmeš, uzmeš ovu jednu teglu iz... prodavnice, jedi i gotovo. Šta je ovo? Čekaj bre, šta je ona ovo poslala? Samo pinđur i ajvar. Pa da li je moguće? Da li je moguće da nema cepkane paprike? Ne, sad ću da idem... Ne. Idem da joj javim. Šta da joj javim? Da joj javim da pošalje cepkanu papriku, pa ja obožavam. Mo nemoj da ti je palo na pamet, Katarina, molim te, ima u samoposluzi jedna tegla i gotovo, nema, jedan voli ovo, drugi voli ono, izvoljevanja, pojedemo jednu teglu pa onda nabavimo drugu, Katarina. Joj, Tomislave, jedva si čekao, jel? Ja, ko te ne zna. Moram da je, na šta ću da tražim, dve teglice onog fenomenalnog džema od...
ovih od šipaka. Ja, pa to nema da se kupi u radnji. Ja da ti kažem, sve smo pojeli s palačinkama. A znaš šta ja moram? Šta? Ja moram da javim kumi, da strogo obrati pažnju koje daje savjet, od koga te savete prima. E, moja Katarina. E, samo probaj, moj Tomislave, samo probaj.